Joker out subs. Niko ne prevodi bolje. Jej! Ćao momci, Ćao. dobrodošli. Kako ste i kakav je osjećaj opet svirati na Balkanu, a posebno svirati nove pesme? Ćao devojke. Pa ništa, eto, šta? I Primož, ćao Primož. Ćao Primož. Jako smo srećni što smo se vratili u Beograd. Dom omladine prošle godine 2 put, ove godine ekskluzivno samo 1 put. Jedva smo čekali, pitali ste nas pre početka ako smo se već najeli, jesmo. I još planiramo da jedemo. Prioriteti. Prioriteti. Uglavnom, atmosfera je top. Kad smo unosili opremu, već smo sreli neke fanove koji su čekali od jutra, tako da znamo da će biti večeras par excellence. Ništa manje nismo ni očekivale. Ok, samo malo da objasnim. Ovo je vaš prvi Joker Out Subs intervju na srpskom, ali naravno, ako se neko od vas u bilo kom trenutku muči sa srpskim, slobodno pričajte na slovenačkom ili engleskom. Znate da niko ne prevodi bolje od Joker Out Subsa. Yes. Pa kad smo već kod srpskog, koliko teško ili lako vam je bilo da učite srpski? Nace, Jan, Kris, Jure? Ja još nisam učio. Nisam ni ja, ali... Prirodni talent. Ne. Da, ja isto ne mogu da pričam, ali ono malo znam Svi pokušavamo. cirilicu. Malo znaš da čitaš ćirilicu. Da, i to je baš to. I to je baš to. Ne, momci su, ja bih rekao, za ovako sveukupno jako digli nivo razumijevanja. Mislim da faktički i praktički sve razumiju. Da. Kris je jako napredovao i u priči. Svaka čast, Pričaj, Kris. Kris. Aj pričaj. Pričaj se. To je taj moment kad kažu da znaš neki jezik, kao i sad reći nešto. Ja ću samo reći da to koliko sam ja naučio je zato što sam consciously odlučio se da moram da naučim i onda sam pre 2 godine kad sam dobio osjećaj da morat ćemo na Balkan, da tad sam mnogo čitao novine na srpskom i gledao filme i čitao knjige na srpskom da sam naučio. I sad je ok, I guess. Dobro, a koliko vam je Bojan tu pomoć? Bojane, kakav si ti to nastavnik, učitelj srpskog? Da li pomažeš ili se samo šališ? Ja se sećam da smo imali neki trenutak kad smo pričali o tome da bi morali imati časove. Sećaš se, pre par godina, kao da malo imamo neke čase. To je još za vreme Martina bilo. Čas? Pa kao da napravimo mi časove srpske. Aha, okej. Mislim da je Martin na tome tad insistirao, a nikad ih onda nismo baš odradili, zato jer je nekako čudno da sad gde da počnemo, pošto svi Slovenci, ili više manje svi Slovenci, već imaju neke osnove u glavi zbog toga jer svi idu na more ili slušaju muziku, gledaju filmove. I onda kao sad one stvari koje bi počeo da učiš u školi već znaju, ali ne savršeno i onda to nemam ja živaca. Ali inače ide im samim od sebe super. Njih trojica su možda malo onako, malo tiši i ne praktisiraju srpski toliko, ali znam da razumeju sve. Ali eto, moraju malo da se aktiviraju što se priča tiče. Da. Ali sve jedno svaka čast. I Kris, stvarno, kapa dole za sve ove promotivne videe. Ste ti i Bojan gostovali. Hvala. Stvarno, jako veliki napredak. Samo tako nastavite. Baš je bilo umorno za modu. Verujem. Ali dobro. Ok, ništa, ja ću sada da predam štafetu svojoj koleginici. Štafeta predana. Sad ću malo o albumu da pričamo, može? Može. Evo ovako, na albumu Suvenir Pop ste eksperimentisali sa nekim novim instrumentima. Da li je nešto bilo posebno uzbudljivo ili teško tokom tog procesa? Ajde, Jan. Ajde, Jan. Roši se ovo teško. Šta je bilo Možda- onako šta je bio najteži deo svog tog? Ja, hvala slovenščini. Pa meni vruće. Je vruće.
Jaz bom to kar po slovensko povedal. Meni je fascinanten pojav tega, da potem, ko je album končan, ali verjetno ne vem, če si pisatelj, ko je knjiga napisana, ko pogledaš na svoje delo, se vse zdi zelo, zelo očitno, kako bi stvari mogle stati, kaj bi mogel posneti takrat, ko nisi vedel, kaj bi mogel posneti. Ampak ko si pa včasih pa se zgodi, da ko si v trenutku nekega ustvarjanja, so tvoje misli povsem lahko si čisto izgubljen. In tudi med ustvarjanjem tega albuma se je dostikrat zgodilo, da smo bili izgubljeni, kar je povsem naravno, ampak sem vesel, da smo stisnili zobe in pač napravili nekaj, na kar smo lahko zelo ponosni, se mi zdi. Na albumu su i pesme koje ste opisali kao najranjivije i najličnije do sad. Koliko se celokupno ovo iskustvo izdavanja albuma, uključujući i promotivni deo, razlikuje od onoga što ste radili ranije? Da li je bilo nekih baš posebnih izazova? Ja bih rekao da je najveći izazov bio u slučaju ovog albuma Vreme. Prvi put nam se desilo da smo baš išli sa, ili barem sa toliko kratkim vremenskim rokom za završetak albuma u projekat. Tako da recimo da već zbog toga živci bili malo nabrijaniji nego inače. Onda druga činjenica je to da smo u studio praktično išli direktno s turneje. Da, direktno s turneje. Mi smo u Hamburg leteli direktno s turneje. Pre toga smo bili u Londonu gde smo počeli da varamo taj materijal, tako da bukvalno nismo imali nikakvog vremena za odmor, za neko procesovanje svega što nam se dešavalo u tih proteklih 1.5 dana. Tako da mislim da je bio i svako od nas kao pojedinac u nekom malo većem stresu nego inače. I onda treća stvar koju bih rekao je naravno to da moramo biti iskreni, digla su se očekivanja, ne samo naša za našu muziku, nego i očekivanja ljudi i to se naravno osjeća u vazduhu kad radiš. Iako ne misliš na to, imaš konstantno u glavi nekog đavola koji te spominje na tu činjenicu da nemoj da zeznaš. Tako da apsolutno mi je jasno zašto smo bili više puta izgubljeni nego ikad pre, ali eto, dobro smo prošli. Rekli ste za pesmu Šta bih ja, da je bila najizazovnija za snimanje, a da je ako toga neće biti, bila najprijatnija. Šta su ti neki činioci koji utiču na uspeh u studiju? Nešto što čini da je to nekako najbolji mogući proces za vas, da ne bude muča, neke slatke muke, pa znacimo navod. Eto, to je najgori deo toga, jer ne znam, niko ne zna. Da bi to muzičari znali, sve bi išlo kao mi kažemo, po putru, ne? Po maslu. Ali nemamo taj recept i stvari se dešavaju svaki dan i svaki minut drugačije. Nekad se stvari slože, nekad se ne slože. Šta bih ja nas je sigurno uhvatio u neku zamku toga da smo ga već svirali na turneji i imali smo neka očekivanja šta ta pesma mora da bude i kad uđeš u studio to je neka druga atmosfera nego uživo. Svaka se greška, svaki nedostatak jasno čuje i morali smo to nekako da prevaziđemo i da nađemo šta ta pesma u realnosti je. I onda sa svim tim očekivanjima u glavi baš je bio haos. Da li je Dancy ili Walkie? Da. To je bilo pitanje našeg producenta do bukvalno zadnjeg dana. U izlaska pesme. Mi smo nervne slom doživljali, jer zato je kao uvek je bilo pitanje da li je pesma Dancy ili Walkie, znači da li hodaš ili plešeš. I dok nismo dobili odgovor na to pitanje, pesma se nije mogla da se poklopi, zato jer
Ali imamo sad odgovor na to. Ja mislim da je Walkie. Da, Voki, da. 100%. Walkie Talkie. Mhm. A mogli bi biti i dance, mislim, u nekim situacijama. Na koncertu, recimo. Ne znam, meni je Walkie. I meni. Dobro. Nama je izgledalo da svi super zabavljate u studiju, naročito sa onim mailovima sa open stage-a. Pa nas zanima, ali ima još nešto što nismo videli i čuli? Neka anegdota ili nešto? Naprimer, zanima nas zašto se svi pustili brkove negdje u okviru. To jeste videli. Nace, povej. To je super reči. Povej. Jaz. Jutri je Ne, pač vse se je začelo tako, da kao, ful rabimo brke in sva jaz, Jan pa Bojan, ne, v studio, ko pa prijemo, pa vsi pustimo brke pa zalizce. Kao, in to je bilo... To je prvi dan. Ne, prvi dan smo se mi pogovarjali in kao gremo se pobriti in brki. Od začetka smo pač malo krajše brke pa zalizce, pol proti koncu snemanja so pa z Janom bila že tako, kot da sva del neke tolpe, neki motorje vozva. Je zalisal iz očita toga, nisem imel. Pa žarete? In poleg benda je tudi naš producent pustil brke in zalice, tako da smo bili vsi, prav zanima me, kaj si je ta studijski delavci tam, ta personel mislil o nas, ko smo vsi začeli hoditi z brki prok. Kar se tiče neke rutine, ki ji nismo povedali, po mojem, da tega nismo rekli, ampak vi ste imeli kao neko stvar, sklece. Vi ste en drugemu rekli, kao 20 sklec ste naredili 20 sklec, random points in the day. Da, dogovorili smo da ima pravilo, znači svako može, ko je bio, naš četvoro? Ne, a nas trojica. Tam jaz nisam sodeloval. To je jasno. Ja, nas trojica smo imali pravilo da kad god želiš u danu možeš da kažeš nekome od nas trojice, da mora da uradi sklekove. I to nije bilo, znači možeš da snimaš gitaru, ako ti ja kažem 20 sklekova, moraš da padneš i napraviš 20 sklekova. I to smo malo furali, bilo je onako zabavno i malo te drži u nekoj kondiciji. Tako da je, ali bilo je super. Jeste mogli da uradite 20 sklekova? Pogledaj. Ucamo. Okay. Sad ćemo malo da ozbiljimo. Postoje neke pesme koje smo očekivali da će biti na albumu, pre svega Sunny Side of London i Šlager, ali na kraju nije ih bilo. Pa nas sad zanima na koji način birate koje će pesme biti, koje ne. Zašto neke na kraju ne budu na albumu? Sunny Side of London mislim da je bio dosta, kako bi rekao, mislim da smo bili veoma složni što se tiče toga, da li pesma ide na album ili ne. Nekako je i sama pesma nastala kao omaž fanovima i omaž tome što se izdešavalo u tom nekom stvarno ekspresnom periodu Eurovizije i odmah nakon Eurovizije na tim prvim turnejama. I bio je više kao neki izlet, kao pesma koja postoji zato da postoji, jer smo želeli da to damo od sebe, jer smo bili stvarno onako dotaknuti od činjenice da se sve to odjednom dešava i da je to sad kao naša nova realnost. Tako da eto, Sunny Side of London je još uvijek pesma koju jako volimo da sviramo, pogotovo na festivalima. Čak mislim da je sad više volimo nego što smo je volili na početku. Ali eto, nije nam se činio kao da ona mora da ide na album. Molim te, zatvori vrata, Primoš. A što se tiče Šlagera, Šlager je već u procesu, a ne, pa u studiju smo čak još pisali na onaj papir Šlager. Da. Kao jedno, ali već je bila na nekom 14. mestu ili nešto tako. Tako da ne znam, Šlager, u stvari Behind Those Eyes, možda se desi, ja još uvijek jako volim tu pesmu. Mislim da nas je malo, eto to bih rekao, kad je napravimo mora baš da bude Šlager. Ono katastrofalno Šlager, a to ne bi pasalo na taj album, a ono je bilo malo nit smrdi nit miriše, tako da smo odlučili da ne. Sad idemo malo na pojedinačno pitanje. Kris, tvoja pesma na prvom albumu je bila Dopamin.
na drugom ne govori več o tem. Koje si pesmi možda sad na ovom albumu najviše doprineo? Sad, koja je? Si najviše doprineo. Na ovom, da. Aha. Da razmislim. Šlager. Zato nije na albumu. Ja mislim da Mesto duhov. Ja mislim da kad se prvi put desila ideja za pesmu, ja sam akorde koji su još sad u pesmi smislio i onda smo počeli da sviramo. Tad je imala još drugačiju obliku, bila je više kao neki, kako da kažem, kao neki valček na pola. Da, i neku tu temicu sam smislio, onda se to sve, osim akorda i vokalnu melodiju koju je Bojan napisao, bacao u stran, smo ostavili u Hamburgu, a ja recimo da Mesto duhov je moj najveći kompozicijski doprinos na ovoj plošči. Duguješ nam pesmu na sledećem albumu? Šta? Duguješ nam pesmu na sledećem albumu. Okej, evo, obećam. Sad ovako, dosta ste eksperimentisali sa instrumentima na albumu, to smo čuli, ali se jedan od vas ipak izdvojio. Jan? Izkoristil si projekt, dejansko pa še na neki novo. U svakom slučaju kapa dole za nove instrumente. I koja ti je pjesma bila najizazovnija u smislu sviranja klavijatura? Ja, verjetno je bil največji izziv Sonce, zato ker je bila pesem, ki je imela samo besedilo, vokalno melodijo in akorde. Nisem imel nobene druge spremljave, tako da sem v bistvu prvič nekako sam aranžiral celotno pesem in pač posnel spremljavo. Tako da to je definitivno stvar, ki sem jo prvič naredil na inštrumentu, na katerem nisem najbolj domač. Tako da ja, mogoče na naslednji plati še Bojan Trobento, pa jaz bom začel kakšne, kaj so one, dude. To. Jaz bom teremin prinesel. Teremin. Maček, kaj boš ti? Kako si rekel? Nacem. Lahko bi kakšne citre začel igrati ali tako tage. Se prej na saksi. Ne, Maček, ti moraš igrati bariton. Ja. Suzafon. Ok. Jan, jesi sada onda i klavijaturista i gitarista ili professional badger multi-instrumentalist? Ne samo bedroom. Da. Sam badger. Ok. I bathroom. I kitchen. Kitchen meeting. Nacad? Ovo je prvi album sa tobom kao članom benda i znamo da si imao veliki uticaj na stvaranje pesme Lips. To je definitivno drugačiji zvuk za Joker Out. Šta ti misliš, zašto je ova pesma ovako dobro primljena kod publike? Jaz mislim, da pesem Lips se je dotaknila poslušalcev več ali manj zaradi teme pesmi, zaradi Bojanovega besedila. Jaz sem pa samo probal to nekako podpreti z muziko od spodaj, ki ima zelo drugačen, s tem rečem, tekstura, zvok, vse glede na ostalo, ker če ne drugega je tudi veliko narejenega v računalniku. In jaz sem samo vesel, da to pesem zdaj zaigramo live, ker se mi zdi, da v živo dobi še več
še lepše podpre Bojano besedilo kot na studijski verziji. To pa smo skromno povedal. Je, kaj? Ja bi rekao da je način na koji je pesma na kraju aranžirana i na koji je sva kompozicija napravljena u jako dobrom balansu sa vokalom i sa tekstom. Mislim da je tu Nace najveći doprinos dobio sa tim što je veoma jasnu viziju ponudio tome šta pesma hoće da bude. Pošto ako nema neke veoma očite vizije, mogu i reči i vokalna melodija da promaše svoj smisao. Tako da ja bih rekao da to prepoznavanje i kombinovanje toga je to zbog čega se ljudima to sviđa. Jer je, ja mislim da stvarno, kako bih rekao, celokupan produkt. Jure, tebe smo videli kako eksperimentišeš sa aranžmanima bubnjava i sa instrumentima pre. U Carpe Diem sa merdevinama, mi kažemo. Liste. I sa tanjirima u Sunny Side of London. Kako si sada eksperimentirao na ovom albumu sa aranžmanima? A smo imeli to? A smo imeli kaj ska? Nismo, ne? Je, kjer sta mesto duhovega malota. Jaz sem zelo užival, ko smo snemali to Kala, ker tam v studiu je bil en ogromen kovček z veliko vokali noter, ki jih prej mogoče še nisem videl, nisem slišal. In ja, to je bil najboljši del snemanja plate, ker sem lahko potegnil ven z kufra, kar sem hotel in se igral s tem. Ampak mislim, da 99% stvari ni prišlo na plato, ampak jaz sem zelo užival. Kar je najbolje. Klavir sem igral, ja. Ampak klavir sem igral po struni s palčko. Wow. Zelo je bilo težko zadeti tisto struno. V prvem refrenu une. Daj kar huda, no, po Steinway klavirju. Pesa si se čero. Ok, Bojane, za tebe pitanje. Nedavno si počeo da sviraš trubu. Da. Ta nas zanima kako si se zainteresovao baš za trubu. Pa ja sam od uvek voleo kafanu. Đurđev dan. Ja sam od uvek voleo kafanu i te kafanske pesme i trubače, ali moram da priznam da me za trubu najviše oduševio Luka Ipavec, trubač Magnifica, koji je i nama snimio trube za Sunny Side of London i Mesto the Hoe. I jednom sam u studiju rekao da bi možda volio da probam, probao sam, Žare je rekao da sam dobio dobar ton i da možda treba to da pokušam da naučim. I sljedeći dan sam kupio trubu, naravno. I eto, sad učim kod Luke, kod svog idola Luke Ipavca učim trubu, tako da uživam. Super. Hvala. Još jedno pitanje iz ovog dela. Imali ste puno intervjua tokom promocije ovog albuma i imali nešto što biste želeli da vas intervjueri pitaju, a da do sad nikad nisu? Po na primjer... Kao na primjer. Kao na primjer, hoćete 10 ćevapa ili 12? Ok, a da ste vi intervjueri, šta biste pitali jedan drugog? Hoćete 10 ćevapa ili 12? Teška. Evo svako po jedno pitanjce. Ja bi to. Kjer komad, dobro, mogoče je to malo neumno vprašanje, kjer komad bo čez 10-20 let definiral to plato za vas, pa če izvzameš Carpe Diem? Dobro vprašanje. Jeste razumeli šta sam pitao? Šta bih ja, definitivno. Mi smo...
Ja mislim, A mislim meni- kao koja pesma ima najveći staying power i to. Ja bih rekao Bluza. Ja bih rekao ako toga više neće biti. Gija. Carpe diem. Carpe diem. Aha, Bred. A, Muzika sa decom. Čekaj, gde su? Zaboravio sam kompletno na muziku. Moglo bi biti da. Sad? Grica, sad ide zapavan. Samo da se zamenimo. ti si v redu, Lula. Prej mi sam rolo dosa tako zaspala, sem mogel premakniti sem, ker je bilo neki... Pa došli smo do kraja današnjeg druženja. Res je bilo lepo. Hvala. Daj pa več. Biće i dalje na koncertu. Spremila sam vam jednu igru. Poenta je da saznamo ko od vas živi najviše u skladu sa tekstovima pesama Joker Outa. I svako pitanje je u stvari bazirano na tekstovima vaših pesama. Tako da vi u stvari kada odgovarate treba da kažete ime kolege iz benda na koje se to pitanje najviše odnosi. Možemo li da počnemo? Možemo. Jasna, u redu. Prvo prašanje. Ko se najviše suprotstavlja pravilima? Ko se čem suprotstavlja Se pravilima? pravi proti pravilom postaje. Jure. Ja, Jure. Ko ne ume da se orijentiše u prostoru, to jest ko se najčešće gubi u novom gradu? Jan. A ko ima najčudnije snove? Ovo je Bojči ili Nace? Ja mislim da sam. Ko najviše voli anonimnost ili da ode negde da ga niko ne poznaje? Ja nisam ništa čuo. Ko najviše voli anonimnost ili da ode negde da ga niko ne poznaje? Ja bih rekao Jure. Našla se bo tam, kjer nihče je ne pozna. Ko najviše voli da grli ljude? Da grli ljude? Da. Pa Bojan. Ili Bojan, da. Da se grlimo i ljubimo, grlimo i ljubimo. Ko najteže kaže izvini? Najteže. Kris. I prosti da spet kličem te. Ko najviše luta noću, odnosno ko je noćna ptica? Noćna ptica. Jan. Bojan isto. U ovoj crnoj noći bez tebe radi. Ko se najviše prisjeća zajedničkih uspomena i spominje ih? Mislim da bi tu stvarno bio odgovor svi, jer i kad smo zajedno malo samo pričamo o stvarima koje su se desile i koje su vezane na Han. Dihaj še spomine. A ko bi najverovatnije kupio Tartugove s konjaka? Ja sigurno ne bi. Ja bih svakako Kris i Jure, vidi. Kupim karto do vesolja. Ko najbolje čuva tajne? Najbolje čuva tajne. Jure. Pa nadam se da ako imaš odgovor, onda znaš ko ne čuva tajne. Možda, Ja bih rekao Jure. da. Ja bih rekao njih 4 moje. Ti povem vse skrivnosti. U redu. Ko najviše pada, odnosno ko je najnespretniji? Najspretniji. Najnespretniji. Nespretniji. Nespretniji. A kdo je roden? Jaz zase mislim, da sem kar neroden. Ne. Ni. Svi smo veoma spremni. Padam in padam.
Ko bi najpre promenio nešto na sebi? U smislu, šišao se na ćelavo, obrio bradu. Ko bi najbrže nešto menio? Da. Ja, Ima svoj statut. Evo ga. Nisu svi všeće se za modifikaciji. Ko najviše planira budućnost? Pa Bojan možda. Ja mislim. Ne znamo šta radimo dok si budućnost gradimo, sami se sebi gadimo. Ako najviše razmišljaš šta će jesti za ručak? Šta ćemo za ručak, imamo li neki plan? Ajde, ko ima najbolje dance moves? Dance moves, plesne pokrete. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se i se igrali. Ko iz benda bi najpre postao član Jokera od Sapsa? Pace. Hris ili Bojan, jer pričate najviše jezika. Da, Chris ili Bojan, ja? Chris. Ja bih voleo biti Joker od Sapsa. Aha. Ko najbolje laže? A sploh to. Evo nadzor. A sploh dolaze. Kako razmišljam zdaj, kdo je to, kdo ga res. Ja. Pa dobro, saj ne rabi lagati tako škodoželjno, ampak pač Bojan ti res lahko marsikaj pripriča. Ja, znam da ti ga uvalim. A onda ti kažem, a ne to. Ja se tako mislio. Ja. Ne, gledaj. Mislim da svi lažemo po pravici. Ko ti lažem po pravici. Kome najmanje smeta da nekog čeka? Najmanje. Kome najmanje smeta da nekog čeka. Meni najviše smeta da nekog čeka. A mi tebe čekamo, znate, zadnje pola godine. Znate. Najmanje Jan. Jan je stač. Jaz ne maram čakati, zato sem ponovadi pozen. Pa je. Evo nadzor. Da. Ja ću da sačekam još malo. Ko najviše veruje u ljubav na prvi pogled? Ne znam ko najviše, ja verujem. I ja. Svi. U redu. Kaj ne verjameš v ljubezen, ja? Na prvi pogled. Ja, okej. Ali pa sem to. Jaz sem bil bate zaljubljen na prvi pogled. Ko se najviše sprda? Ko se najviše sprda? I da se sprdamo i smejemo dok si noge grejemo. Bravo, Bojan. Čestitamo! Samo jedna jako zanimljiva činjenica, to je da ste nas, znači kao pravi džokeri ste nas prevarili jer smo mi spremila jedno bonus pitanja, morali smo 5 da postavimo jer su se glasovi tako rasporedili da nismo mogli da utvrdimo ko je pobednik. To je ravnoteža. Da, tako da čestitamo pobedniče. Hvala. Dobro, Bojan. Imamo jedan mali poklon za tebe, pošto si pobednik. Tu ste 2 mala poklona. Jedan će upravo da dođe. Ja sam na to. Kaži. Evo ga. Piva. Čakaj, daj. I to bi bilo to. To je to? Ja sam, naj-Joker od Londoru. Londoru, ne? Pa še enega imam za, da sem da sem tudi najbolj Italijan sem na vse. Vemo. Ja? Zik. Ja? Ker vem, ki jih imam. Čak ti, ko pridemo na Joker od Sub, isto bo stari.